Boeing je ponovo pod lupom. Američka federalna uprava za vazduhoplovstvo istražuje tvrdnje uzbunjivača iz Boeinga da je kompanija odbacila zabrinutost za bezbednost i kvalitet u proizvodnji aviona tipa 787 i 777. I Sam Salipur, inženjer Boeinga, tvrdi da je kompanija koristila prečice tokom proizvodnje ova dva modela širokotrupnih vazduhoplovaca i da bi rizici mogli da postanu katastrofalni kako avioni stare. I da li zaista jednom od najvećih svetskih proizvođača aviona važniji je profit od bezbednosti putnika? O tome razgovaram ovog jutra sa Borisom Mandićem, pilotom, i Petrom Vojinovićem, urednikom vazduhoplovnog portala Tango Six. Oni su moji gosti. Dobar dan, dobro vam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala. I šta se to dešava s Boeingom? Dolazim iz branše nadzvučnih pilota sa prestonđenih aviona, ali sam trebao biti nesuđeni jato pilot svemanu, civilni pilot civilne kompanije. Boeing je jedna moćna kompanija. Prošli put sam govorio lepo o njemu. Međutim, očito da je iznad bezbednosti, iznad kvalitete izrede aviona, iznad svega toga, umeša se njegovo zakon, njegovo sveto pravilo profit. I gde se umeša to prokleto profit iznad svega toga, dolazi ovakvi propuste u projektovanju, izgradnji, testiranju i korišćenju ovih aviona. Da, tačno jeste. Znamo njegovu krizu sa Boeing 737 Max i ostalo. Mnogo je toga došlo u zadnje vreme. Dva proizvođača imamo na svetu, to su Airbus francuski i Boeing američki. To su dve najmoćnije kompanije koje projektuju i dugi niz godina proizvode putničke avione. Sumnjam da su to neki siti propusti u projektovanju, planiranju, testiranju i proizvodnju vazduhoplova. Naravno, to se sve odražava na bezbednost i što je najvažnije, odražava se na ukupno njihovo poslovanje. Ali se nadam, posle toliko decenija sigurne proizvodnje aviona, da neće to uštetiti i doneti neki nagli zaokret, nego će Boeing ispraviti svoje greške. Svi ti otkazi imaju za pouku, za nauk, da se izvuku pouke i da se preduzmu mere da se to ne ponovi. Verujete li vi u ove navode i tvrdnje uzbunjivača? Stvari u kontekst. Što se tiče Boeinga kao kompanije, ona je privatna kompanija. Kao što je ova druga evropska, neki njen ekvivalent, takođe na neki način privatna, iako je u suvlasništvu nekoliko država, oni su, obe kompanije su na berzi. Dakle, privatan kapital ulaže u njih, ne bi li oni mogli da organizuju celu tu proizvodnju. Kada razvijaju, na primjer, nove avione, to su projekti u finansijskom smislu preko 7, 8 i više milijardi dolara. Oni kada ih naprave, zarađuju oni od toga. Ali moramo dakle imati u vidu da taj privatan, da nam zapravo današnji najbezbedni, najbrži, najpraktičniji vid saobraćaja, to letenjem avionom, zapravo pružaju privatne kompanije. Dakle, ne postoji, kao što je, tako je avijacija, putnička avijacija se razvila u istoriji, tako što su države sve to subvencionisale. Ne bi videli aviokompanije da države nisu ulagale. Onda, deregulacijom, posebno u Americi, posle u Evropi, smo sada zavisni od privatnih kompanija. Sve ovo sada što iskusimo kada letimo, sve to privatan kapital. Posledično, taj privatan kapital ima svoje deoničare i u tom nekom procepu se našao Boeing. Kada su pre nekoliko decenija se spojili sa McDonnell Douglasom, tada je počela ta kolizija te dve korporativne kulture, ta neka manja kompanija sa kojom su se oni spojili je imala više orijentaciju prema profitu, prema tim nekim stvarima i onda je ta tradicionalno prilično stabilna kompanija u kontekstu inženjeringa malo posustala i to se onda prenelo na... E sad, koliko ste puta naglasili privatna, jel to znači da hoćete mi ukažete da privatna znači primat je profit? Ne bi postojalo da nema prihoda, profiti su nekada upitni i onda je logično sledeće pitanje... A je li profit iznad svega? Onda je sledeće logično pitanje iz tog vašeg pitanja, ko to kontroliše? Dakle, naravno da vazduhoplovna ta regulatorna tela to moraju da kontrolišu, to se nekada desi bez problema, nekada i njima prođu neke stvari, da sad ne prisećamo maks slučaj i ostalog. Ovo što se sada, ovaj slučaj iz vaše najave, taj uzbunjivač je dakle nešto što, na primer,
sreće u nesreći nije tolika ni sreća, se može dogoditi samo u Americi. Dakle, sad ne možemo da zamislimo da će neko u Rusiji, koja takođe proizvodi putničke avione, da ima hrabrosti da izađe u neke medije, da se mnogo otvoreno priča o defektima u mašinama koje koristite svaki dan i da se toliko otvoreno o tome priča. Dobra, ajde da ne otvaram tu temu, a što mislite da neko iz Rusije ne može da ukaže na propuste? Pa, Rusija je zemlja u kojoj prvo ne postoje mediji, pa onda ne postoje slobodni mediji, pa onda ne postoji svest o... Zavisi koga pitate. Pa, dobro, to je sada mišljenje. Kad kaže neko prečica u proizvodnji aviona, prvo smeli da ima prečica u proizvodnji aviona, iako onda, ako se one dešavaju, kako te prečice izgledaju, kako se to brzinski sklapaju modeli 787 i 777 da bi ispoštovali i rokove, isporuke, vodili računa o bezbednosti, da ne dođe do katastrofalnih posledica, kako? Šta znači prečica? Sve ste lepo rekli. Prečica, rokovi, isporuka, ugovori, biznis. Je li ide to sve zajedno? Može li to zajedno? Vrlo je opasno. Pazite, proizvodnja jednog vazduhoplova je vrlo složen dugoročni proces. Da ne malo trećemo gledovati se koliko dugo traje. Ali, u situaciji kada je kompanija jedna moćna, kao što je Boeing, pritisnuta rokovima isporuke određenog broja aviona za naručioca, onda inženjeri, ljudi, tehničari koji tamo rade i odlučuju o tome, prave takozvane prečice. Prečice su se prvenstveno u nabavci i u gradnji, kako mi to kažemo, jeftinih, jednostavnih uređaja. Pa znamo, Max je imao problem sa indijskim nekim delovima i ostalo, međutim, ovdje ne sme da dođe do izražaja ta takozvana naša prečica ili kako mi to piloti kažemo s 5 na 9. Ovdje mora se ispoštuju sve procedure, svi protokoli, sva uputstva da bi se izbjegao rizik i da ne bi došlo do, ne daj Bože, katastrofu vazduha. Ali kao što rećemo, dragi kolega, ovo je još uvek najsavremeniji na jednostavno i brži način prevoza, jer po evidenciji, po statistici, dnevno oko 4000 aerodroma obavi bi preko 80.000 letova komercijalnih dnevno. Znači, jako je bezbedno, ali je senzacija i ekskluziva ovako nešto. Još nešto samo da kažem, uzbunjivač u takvoj kompaniji ili potvrđuje pravilo ili ruši pravilo. Mi dobro znamo. Pravila postoje, izbunjivač je tu ili da potvrdi pravilo ili da ukaže na propuste i greške, a sve u cilju da se isprave greške. I to je pozitivno. Ako pričamo o ovim prečicama, propustima, i Boeing sad pusti model 777, ovo pričam sad kao moguću situaciju, i kupimo ga mi u Srbiji. Da. I posle 7 godina, 10 godina, 15, ne znam, desi se, ne daj Bože, nešto. Može li da se utvrdi da je to bila ta greška, ta prečica koju smo previdjeli, a kako bi stiglo na vreme da se isporuči avion? Pomenuli ste Boeing 777, 777, tako zvan. On definitivno zamenjuje 747 koji izlazi lagano iz upotrebe, ali pazite, stručne službe, instituti, svako državno nadzorno telo može vrlo elegantno, vrlo lako da dođe do uzroka i onda se postavlja pitanje međudržavnih sporazuma i daljeg poslovanja. Sve u avijaciji ima svoj pisani trag, sve su u avijaciji beleži, u avijaciji se ne radi, u vazduhoplovstvu, pardon, ništa se ne radi tek tako na reč i na obećanje. Može i tekako da se utvrde svi uzroci i da se otkloni nedostatak. Dobro, i evo pominjali ste i vi taj Max i proizvođač aviona, kao što ste rekli, borio se s potpunom bezbednostnom krizom koja je potkopavala njegovu reputaciju nakon eksplozije vazdušne ploče, to je bilo 5. januara, ako se ne sjećam, u januaru je bilo, na avionu 737 Max, i šta je ta istraga pokazala? Šta je ta istraga pokazala što može da se dovede sad u slučaju što ovim Sam Salipur uzbunjivač govori? Ima li neke paralele? Ima, dakle, u proizvodnom procesu Boeing da bi, opet kao što sam napravio uvod, optimizovao ceo taj proces poslovanja, je outsourcovao svoju proizvodnju strukture, odnosno trupa, drugoj kompaniji, dakle nešto što je nekada bilo već od početka postojanja Boeinga je prebačeno u drugu kompaniju. Ta druga kompanija je postala onda dobavljač. Njihove međusobne kulture poslovanja, kontrole su počele da se, da kažemo, udaljavaju, da ne komuniciraju toliko, i došlo je da je ta kompanija koja je
kojoj je bilo outsorsovano izgradnja tog trupa, odnosno tog dela koji je posle ispao, da je napravila grešku prilikom instaliranja tog dela. Ta greška, ako dobavljač napravi neku grešku u delu koji vam dobavlja, opet, kao što je i ovde bilo, vi kao kupac, odnosno krajnji integrator, morate to da proverite. Utvrđeno je da ni Boeing nije, a Boeing je bio zadužen da to proveri, kada je bilo na ovoj liniji za konačno sklapanje, dakle, kad je dobio celu tu strukturu, taj deo, dakle, prethodna greška da deo nije bio ispravno, da sada vrlo laički da ne ulazimo u to, nije bio dovoljno zašrafljen. Opet Boeing je dobio, dakle, Boeing je imao zadatak dakle, da to proveri i to nije uradio. Opet, jedino u zemljama, ajde da kažemo, zapada, sa tolikom kulturom odgovornosti, pravosuđa, kontrole, je moguće da je došlo do te istrage koja je rezultirala sada masovnom smenom menadžmenta Boeinga, koji nije smenila ni država, dakle nije došao neko i rekao sada nemojte vi što da radite, sramotite se, nego su oni sami videli dakle, da ukoliko nastave sa istim, dakle, sa istim ljudima, odlučili da se maltene samo smenjuju i rezultat te, tog primjera, tog dela koji je otpao, dakle kako je sve ovo i počelo, je zapravo bio da je ta kompanija koja je bila outsourcovana, odnosno koja je bila izdvojena iz Boeinga, da sada razmišljaju da je ponovo vrate unutar Boeinga, dakle da se što više proizvodnje, da što više proizvodnje ostane u kontroli Boeinga, što opet onda mora da se optimizuje, jer je inicijalna ideja bila kada su odvojili firme iz nekadašnjeg mnogo velikog Boeinga, dakle da je to finansijski optimalnije, ne da bi toliko možda uštedili pare za kako u tom kapitalizmu ide vrednosti deoničara, nego da bi jednostavno imali više obrtnog kapitala za nešto što vam, dakle, za projekte, dakle, vi morate da izmišljate nove avione, što je prilično inženjerski izazovno. Onda su, na primjer, to jako interesantno, Boeing i Airbus su se međusobno tužili, jer u nekim trenucima 90-ih posebno i 2000-ih, početkom 2000-ih, nije bilo moguće bez nekih prikrivenih subvencija obe države, koje su išle kroz odbrambene sektore obe kompanije, da oni dobiju dovoljno kapitala da razvijaju nove putničke avione i nove tehnologije. Ali dobro, to su stvari koje interesuju menadžment, koje interesuju državu, koje interesuju političare, privrednike. Ono što interesuje nas, što interesuje ljude koje nas gleda, jesmo li mi bezbedni kad uđemo u taj avion? I evo, nas trojica ovde pričamo već 15 minuta. Mi nijednom se nismo dotakli, tačnije vi kad ste izlagali, šta je u interesu Boeinga, niste rekli te imamo profit, te imamo optimizaciju, te obrtni kapital, te sve to što treba da bi se razvijale nove letelice. Niko nije ovde pomenuo da Boeing se odriče nečega zarad bezbednosti života ljudi koje on prevozi svojim letelicama. To je jedino bilo faktografski utvrđeno u ovom Max incidentu kada su im našli neke poruke gde se tačno videlo kako su, opet idemo u detalje te Max priče, konkretno napravili ugrožavanje bezbednosti obučavanja pilota. Ali, kako? Dakle, taj novi Max, kada je bio napravljen, oni su ga klasifikovali kao prethodnu verziju i da onda neće pilotima trebati ponovna obuka. To nije bilo tačno kako se ispostavilo zbog tog sistema koji je čak i nije bilo ni toliko objašnjen tim novim pilotima. I, znači, trebala im je nova obuka? Da. Našli su poruke gde su oni maltene razmenjivali poruke i rekli, ma nećemo, prvi bi to onda poskupelo taj proizvod kod aviokompanija koji su trebali da ga naručuju. Tako da, na tom mikronivou, dakle, kao što srednji menadžment u svakoj kompaniji može da se odmetne, odnosno da ljudi greše, nije bila, dakle, ta, kao što ste vi, naravno, to je logično pitanje, logično razmišljenje, dakle, nije bila ta neka organizovana, dakle, ajmo sada da zaista, jer nemamo para, da štedimo, da imamo prečice, nego je na nekom nivou
određena grupa menadžera zapravo to sve odlučila. To je srećom sve rekonstruisano. Onda se sad otvara još jedno pitanje. Kako se radi u toj kompaniji koja ima pravo odlučivanja o tako važnim stvarima? Pa to je naravno pitanje za njih i mislim da, dakle, vi nemate toliku, taj stepen, recimo, odgovornost je jako isto interesantan. Dakle, ova sada masovna smena i u nadzornom odboru i u direktorima nekoliko divizija Boeinga govori, dakle, da su oni to sami uradili, da nadzorno, u ovom slučaju vazduhoplovno regulatorno telo, sme samo, dakle, da gleda kršenje tih regulativa, zakona i svega, i onda ostaje, dakle, ko može da ubedi privatnu kompaniju da nešto uradi, ona sama. I sreće u nesreći, ako ošte možemo tako da kažemo, da su oni to sada počeli sami da se, da kažemo, eto, koriguju. E, dobro. Je li, ste hteli da dodate? Ne, tamo vam posledno. Dovezu samo i apsolutno slažem, ali lepo ste rekli. Ovdje imate jedno svetlo trojstvo trinom. Prvi je faktor proizvođač aviona. Drugi faktor je piloti posade, ljudi koji leti tim avionima. I treći putnici, bezbednost putnika. Da tačno jeste, kod jedne katastrofe Boeinga 737 MAX je utvrđeno da piloti nisu bili baš do kraja obučeni da koriste taj uređaj. I to je veoma, veoma opasna stvar. Crveno slovo preko koga se ne može preći. Sve drugo možemo da iskušimo. A šta je sa ovim tipovima letelica? 777 i 787. Šta se pokazalo tokom eksploatacije tih letelica da fali? Šta su nedostaci? 777 i 787 su zadnji i najsavremeniji tipovi da se primenjuje najsavremenija tehnologija. Ova oplata, otpadanje oplate motora. Pa pazite, to je nova tehnologija u proizvodnji i montiranju tih sklopova i vrlo je moguće da je došlo do greške ili prečice, kako mi kažemo, moguće, ja banalizujem stvar, da i kod montaže oplate neko tamo nešto podbacio, komisija za testiranje, proveru i certifikaciju nije odradila svoj posao i u vazduhu na velikoj brzini, na velikoj visini, na minus temperaturi došlo do deformacije materijala, zamora materijala i otpadne oplata. Ali opet kažem, nemojte mi zameriti prosvetala ko sam moja kaže, sve je ovo u neku ruku normalno, dešava se, nije bezbedno da se razumemo. Meni koji se plaši, kad uzleti, meni to ništa nije normalno. Ali statistika je interesantna, dakle, to je podatak, dakle, od 1. januara do marta ove godine, globalno je bilo 8 miliona letova, znači na svetu. I nije, ili jedan, koliko je bilo? Koliko je bilo nezgoda? Dakle, bilo je sada možda 5-6 ovih sada, kada komentarišemo, kao što Boriša kaže, otpadanje otpada motora i ostalog, 3-4. Moramo biti svesni da kada sada živimo u vremenu gde sve jedno kada sednemo pored prozora aviona, dakle blejimo, uzimamo telefon, slikamo, imamo sada veću verovatnoću da ćemo da slikamo neke defekte koji se dešavaju, konkretno ove poslednje slučajevi, ovo je oplate motora kako je počelo onako da leti, što se uhvatilo na tom videu. To, dakle, motore ne proizvode Boeing i Airbus, motore proizvode neke treće aviokompanije. Jasno. I održavanje je bukvalno u kontekstu zaboravio čovek da zašavi par šrafova, ali zbog čega postoji 8 miliona letova i 2 ili 3 incidenta, zato što su putnički avioni projektovani na način da može svašta da im otpadne, da se ništa ne dogodi. Da je mala, da je od tolikog saobraćaja, njegove frekventnosti, slažemo se, to i dalje je najbezbedniji vid saobraćaja, da je tu minimalna mogućnost. Ne bi razgovarali o bilo kom sličnom fenomenu da postoji taj omjer. Ali kad se desi, tu je šteta 100%. Dakle, tu sve... Katastrofa. Tako je. E, pre nego što se pitam sljedeće pitanje. Jel biste vi pilotirali nekom od ovih letelica? Sa velikim zadovoljstvom. Iako nije u momentalnom sklopu... I vozili biste se kao putnik? Apsolutno. Ja sam pilot supersonik adrenalinac, ali ovo je sad, mi zovemo gospoda... A zanemarite sad vaš adrenalin, nego kao da nema to... Ajmo na profesionalni nivo. Znači, nijedan pilot ne ulazi. Osjećali biste potpunu sigurnost da prevozite, koliko vam putnika prevozi? 400, 300? Od 200 do 500, nije bitno koliko. I za vas i za sve ostale putnike. Da, apsolutno. Tu nemam nikakvu rezervnu zadršku, jer ipak su to sredstva koja su odlično projektovana, kvalitetno stavljena i testirana do granica koji... Pa Petar to odlično zna. Ne može se u vazduhu i na zemlji baš sve testirati. Ima termodinamičke tunele, provjeru vazduhu. Ali pazite, gospodine dragi, uvijek imate nešto što je atipično, neočekivano i zato se to dešava.
To je jednostavno. Jer imamo dokazano, dakle imamo sada recimo u Beogradu 5-6 incidenata u javnom prevozu. Gore autobusi, otpadaju točkovi. Ma znam, ali vi kad vidite da tamo nešto, daleko od toga da opravdam, vidite neki plame u autobusu, vibre, kažete zaustavi i izletite napolje, ovde nemate kud. Pored ovih političke prepucavanja, ko je kriv, ko nije, još bitnije tu je dakle da mi nemamo epiloge istraga, na primer, za javni gradski prevoz, na primjer. Dakle, da niko ne ide toliko duboko u to, naravno, neuporedivo je, ali ovde, barem, dakle, imamo aktivnost gde ljudi apsolutno nisu namenjeni da lete, dakle, uopšte. Toliko kompleksna inženjersko-poslovna stvar, dakle, koja je isporučila letenje putničkim avionima, bar ima tu analizu, bar ima tu regulaciju i nadzor i kasnije naučene lekcije mnogo, mnogo strože nego svi drugi vidovi saobraćaja. Jeste, ali nije im ovo palo lako. Advokati iz Salipurove optužuju kompaniju da je profit važniji od bezbednosti, kao i za odmazdu protiv njihovog klijenta koji je nakon što je pokrenuo pitanje bezbednosti aviona, protivno svojoj volji, prvo prebačen u program za proizvodnju letelica 777, a u okviru tog programa Salipur je pokrenuo onda dodatna pitanja zbog čega mu je zaprećeno i otkazom. Jednostavno, Boeing kompanija je jedan sistem, mnogo složen sistem koji proizvode putničke avione, a ovdje imamo tipičan primjer, nemojte mi zameriti, borba pojedinac protiv sistema. Svaka čast uzbunjivaču, hrabar čovjek, odvažan čovjek, u najboljoj nameri to radi, verovatno. I on je rekao, radim ovo sve ne zato što želim da Boeing propadne, već zato što želim da uspe i spreči da se dogode nesreće. Odlično, put do pakla popločen dobrim namerama. Čovjek ima odličan namer, izveden namer, on je profesionalna stručnjak, ali pazite, u utakmici pojedinac protiv sistema, garant 100% gubi pojedinac. Mene čudi zašto drugih ljudi nema na ostalim pozicijama, ne da se uzbune, nego da regularnim metodama, legalnim načinima kaže ljudi, ovo ne valja, nešto moramo da menjamo. Ali neće se Boeing mnogo oštetiti, moćna je to kompanija, osnovne cifre koliko i civilnog programa i vojnog proizvode u posle nekog godina sve govori, nastavit ću oni dalje sa svojim programima i planovima. Ali dobro, ali znate šta još ovde baca senku na sve ovo? Zato što su oni ovo kasno obelodanili, on je to podneo već negde, prošlo je jako puno vremena od kako je ovo dospelo u javnost. Službena tajna, poštovna tajna, profesionalna tajna. Lepo je gospodin Petar rekao, zahvaljujući društvenim mrežama, snimcima, mogućnosti da se to plasira, danas imamo. Pa pazite, može biti da se dešava mnogo toga ispočetka što mi ne znamo. Ovo je može biti samo jedan slučaj koji izašao u javnost i mi danas u njemu diskutujemo. Kao u svakoj aktivnosti. Dakle, ne da nam Bog da vidimo bilo koju kompaniju i profesionalnu aktivnost u njihovom intimnom okruženju, kako se oni svađaju, prepiru, koliko se bore za pozicije i bilo šta. Sada, dakle, u eri društvenih mreža ćemo češće vidjeti, dakle, da imamo neki defekt koji je vezan pre svega za održavanje kod tih aviokompanija, konkretno ovde kod motora, dakle, motore proizvode druge kompanije, održavanje kod aviokompanija je često krivo, dakle, kada Boeing ili Airbus isporuče putnički avion, dakle, onda je odgovornost na aviokompaniji da ga održava adekvatno, obučava svoje pilote i da inženjeri sve to nadziru. Tako da zaista je to samo disproporcija u medijskoj pažnji koja je potpuno logična, dakle, pošto je jedna radi se o aktivnosti koja potpuno nije prirodna, dakle, da ljudi lete, bezbednost opet se dogazuje u toj statistici i u standardima, dakle, koje bi samo mogli da poželimo da imamo, na primer, u javnom gradskom prevozu, gde onda ne bi mogao da onda bude toliko jeftin, dakle, ne bi mogli da održimo tolike standarde tehničke ispravnosti, standarda obuke vozača, dakle, zamislite da sada, recimo, ne znam, vozači gradskog saobraćaja moraju da imaju, ne znam, 2 godine obuke, da ta obuka traje kao što kod pilota, to je košta preko 60-70.000 evra, dakle, avijacija je toliko i skupa, dakle, svaki sistem je dupliran, tripliran zbog te stepena bezbednosti. Razumim šta pričate, prosto je neuporedivo sad da o tome ovde mi licitiramo, ali ovaj Boeing, koji je pod istragom posle nedavnih bezbednostnih problema, saopštio je da ima puno poverenje u Dreamlinere
i odbacio je optužbe, ovo što je Salipu rekao, za odmazdu protiv svog zaposlenog. O problemima sa Boeingovim avionima će se tek raspravljati i treba da se raspravlja pred tim komitetom Senata koji se bavi tim poslovima 17. aprila, to je dakle za 5-6 dana. Kako izgledaju te istrage? Koliko su rigorozne te vazduhoplovne američke instance koje će se baviti ovim? Pratimo to dugi niz godina. Njihove komisije su stručne, izuzetno rigorozne, objektivne i iznose do detalja sve šta se i kako dešava. Moguće, pred kongresom će doći do verovatno saslušanja odluke, ali sve te istrage, svi ti procesi imaju samo jedan cilj, da se izreknu, donesu regulativne, preventivne mere, da se ovo više nikada ne ponovi. I tu je ta prednost avijacije. Da, nema idealnoga, ne postoji idealno, ljudi greše, avijacija se greši, ali svaka takva greška izvlači pouke da se preventivno deluje, tu je prednost avijacije, a sve u cilju bezbednosti putnika. Dobro, ajde privodimo ovaj razgovor kraju, ću vas pitam, ako stavimo sad da zaokružite Airbus ili Boeing, šta biste pre zaokružili? Jedno i drugo. A nemojte mi to, pa. Čujte. Nemojte mi to politički. Nije to politički, to je realno. Gospodine dragi, svi ti vazduhoplovi. Ako ćemo politički, evo sad je Vučić bio s Makronom, onda ćemo Airbus, ja? Ne, to je za da ili ne, pa nismo dece. Dok ne dođe Trump, mi Airbus. Kad dođe Trump, mi ćemo Boeing. Meni, moj lični stav kaže, a imam pravo da formiram stav posle toliko godina, da su i jedna i druga kompanija dugi niz godina kvalitetne, proizvode vrlo kvalitetne vazduhoplove, bezbedne, sigurne, udobne, a to što se dešava, pa to je sasvim normalno, koje je svakoj profesiji, svakom poslu. I to treba tako shvatiti. Pitanje je da li Boeing ili Airbus, evo baš ćemo mi organizujemo našu vazduhoplovnu konferenciju koja će desiti 22. i 23. aprila, četvrti vazduhoplovni samit u Jugoistočnoj Evropi, gde ćemo imati jedan od panela baš... Pitao bih vas to, nisam zaboravio. Baš posvećen Boeingu, dakle imat ćemo i bivše Boeingove inženjere, Airbusove inženjere i baš ćemo debatovati na mnogo stručnijem nivou, dakle o tome šta se sada dešava. Ko će na konferenciji debatovati? Je li to stručna, zatvorenog tipa, kako je? Otvorenog tipa, dakle na našem sajtu seas.rs možete vidjeti više detalja, to je najveća vazduhoplovna konferencija. Možemo mi pitamo sve ove nedoumice, odagnamo sve ove strahove koje imamo. Apsolutno. Dakle, reč je o najvećoj regionalnoj vazduhoplovnoj konferenciji koja obuhvata i civilnu i vojnu vazduhoplovnu industriju. Dakle, tu će nam biti gosti i Airbus i Boeing. Pričat ćemo o dronovima, vojnoj avijaciji, civilnoj avijaciji, aerodromima, generalnoj avijaciji i raznim zanimljivim temama. Tako da, eto, pozivamo sve. Doći ćemo, zanimljivo je. Sad kad smo se našalili, kad sam rekao sad politički, ako ćemo Vučić bio s Makronom u Parizu, pa ćemo Airbusove, ali nećemo Airbusove, nego ćemo Rafale. O, da. Za dva meseca bi trebalo to sve da potpisuju se ugovori. To je dogovoreno tokom posete Vučića Parizu. Šta su ti Rafale? Kakvi su to avioni? Ajde, objasnite mi ako možete u dva minuta, tri sve. I kraće. Jedna rečnica, kao čovjeka, pilota, instruktora, vazduhoplovca, profesionalaca, izuzetno me raduje i sama pomisao i najava kamoli mogućnost. A što? Šta vas tu raduje? Šta je? Zato što je to nešto novo, zato što je to nešto savremeno, zato što je nešto što je, što nama... Posljednja reč tehnike. Dobro, nećemo reći posljednja reč tehnike, ali nešto što će našem ratnom vazduhoplovstvu, uopšte zemlje Republike Srbije, doneti veliki kvalitativni skok u tehnološkom smislu. Znači, dobijamo nešto što na ovim prostorima do sada nije bilo i garantuje eksploataciju korištenih nekog decenija. Znači, to su poslovi M komplikovani, M složeni, M boga mi skupi i rade se za nekoliko decenija napred. Rafal kavion, rado bi ga leto sada, jak imam dosta zrelih godina, zato što je to zaista, kako mi kažemo, Mercedes ili limuzina među avionima te generacije. Znači, on je višenamenski avion, lovac, jurišnik, bombarder, izviđač, ima neverovatne performanse, ne bi sada maltretirali gledovac u taktu. Ma ovo maltretirajte, nas interesuje nas. Sposobnost njegova, nećemo brzine, visine i ostalo, ali mogućnost održavanja eksploatacije brzine, pazite, njemu treba sat vremena da se zameni motor, treba mu punje goriva 6-7 minuta, treba mu mnogo manje vremena, interesantno, nego sadašnjim avionima koje mi posjedimo ili avionima te kategorije u svijetu. Znači, da, tačno jeste, on ima neverovatnu mogućnost, neverovatnu spornost, ima neverovatnu paletu naoružanja da nosi i ima
sposobnost, što je retko za lovce njegove kategorije, ali njegove kategorije, da može poneti mnogo više navružavanja i tereta nego što je sam težak. Recimo, jedan podatak samo za gledalce, on je prazen težak 9600 kg, a 9500 kg nosi spoljnik tereta. Znači, imate jednu neverovatnu mašinu. Potreba se iskazala... Znači, nosi više nego što je on sam težak. Znači, zahvaljujući supermodernim materijalima, lakim materijalima, kompozitima i moćnim motorima, savremenim motorima, a o pilotstvu, mogu mnogo da pričam, od udobnosti kabine, konfiguracije, zavaljenog sedišta, može pilot izdržati 9G stalnih u manevrima, pa znate koje je to opterećenje. Znači, vazdušna borba, bliska, kako god, pilotu omogućava jedan komfort, rasterećenje, neće biti ugrožen njegov život u tom avionu. Ali ima jedna druga, još samo jedna rečenica pa da završim, ostaje mnogo, mnogo teže posao, a to je da obezbedimo kadar. Pilotski, tehnički, da to koristi. Jel se teško obučiti za taj avion? Izuzetno, da se razumemo. Ja imam kontakte sa ljudima iz Hrvatske. Izvinite, rekli ste mi, odmahnuli ste glavom pa ste rekli izuzetno. Jel to znači teško ili nije teško? Jes, izuzetno teško. I tu, pazite, sredstvo će se nabaviti. Nije tu nikakav problem. Rade to stručne službe, vlada, ministarstvo i ostalo. Ali čini mi se da sada, koliko juče smo trebali krenuti sa pripremom pilotskog teškog kadra koji će biti spreman, sposoban da sredstvo usvoji, osvoji, nauči i da ga bezbedno, pravilno, sigurno koristi. A gde će onda se obučava? Mislim da će obuka, do još nije rešena ugovorom među državnim, vjerojatno će biti obuka u Francuskoj. I koliko vremenski traje? Godinu dana. Prvo će se grupa instruktora. Takav je metod do sada bio, bar koliko je meni poznat. Ide prvo grupa iskusnih pilota instruktora, pa ti instruktori posle dolaze kod nas da obučavaju, recimo na našoj aerodromu Batajnici, buduće mlade pilote. U jednu napomenu, ovo je avion za neke buduće generacije pilota, ovi moji sada đaci koji su komandanti, pukovnici, osnovno vratno ga neće zakačiti. Znači, ovo je jedan odličan potez po meni i svim srcem sam za ovaj potez, jer znači će mnogo i za Republiku Srbiju i za Vojsko Srbije, a posebno za ratno vazduhoplovstvo. Dobro. Znači, dobro potrošen novac. Odlično potrošen, ovo je investicija, ne izbjegavam reći trošenje, nego ovo je investicija za budućnost, jer dobijemo kvalitetan, sadržajan, sposoban, kako mi kažemo. Pazite, ima jedna kvalifikacija da je najbolji avion na svijetu. Mi nemamo tu kvalifikaciju. Imamo kvalifikaciju da je kompletan, da je savremen, da je sposobljen i da je sposoban za izvršiti namenu za koju je projektovan. I to je sve. Dobro. Mnogo vam hvala. Hvala na ovom razgovoru, hvala na ovom pojašnjenju. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.